gde ste bre ljudi, dobrodošli u novi video. Nastavljamo serijal reakcija na short horror filmove i da ne dužim mnogo, nije ga bilo pa jedno 3 mjeseca sigurno, ako ne više, tako da vraćamo ovaj stari serijal, a prvi film za danas će se zvati Don't Look in the Mirror, tako da ajmo da ga pogledamo zajedno. Ok. Ok. Uzmi besplatno sad. Nemoj to da, ne skidajte. Pa nije ni čudo. Pa nije ni čudo što je besplatno bući. Jaa, evo. Ko bi dao danas novo ogledalo, stvarno meni nije jasno. E viš? Srad, kada je šad? What the fuck? Vidi. Ovo je iluzija. Gospođo! Dobro se češljali. Hoće se nešto desiti. Što je dan noć, ne seret. Ja bih voleo stvarno da se nešto desi. Ništa. Ko si to? Hey, I was worried about you. Why didn't you answer my call? Lauren? Čakaj se... Lauren. Hey, I'm talking to you. Lauren. Mislim da je to najbolje da se uradi. Tako. Ajde uđenja. I to je to. To je poenta. Neće iskočiti neki demon, nešto. What are you doing here? I've been calling and texting you and you haven't responded. What's going on? Are you okay? Yeah, I'm fine. Then why have you been ignoring me? I haven't. I don't know what you're... Ne! A sad će neko tu biti. Sad će i ova će... Vidi. Daj, ne se. Ne de... Šta snima? Što su zaspali? Pa šta ima u tom ogledalu? What? Ovo je, kao što sam rekao u prošloj epizodi, ko se sjeća, onaj pecaroš što je hipnotisao malu devojčicu, to je bio shit, bilo je sranje, dao sam 4-5, znam da nije prešlo 5, to se sjećam, sad dalje 4 ili 5 stvarno ne mogu setim. I to sam rekao da je sranje. Ovo je za sada najgori film koji sam gledao u ovom serijalu. Doduše, ovo je tek druga epizoda ovog serijala, ali vidjeli smo jedno 5-6 filmova sigurno u prvom, tako da ja ne mogu da verujem, ovo je očajno, brate, traje skoro 4 minuta. Šta ona radi, majke, ti ne volim da se češlja? Pa brate, nešto nek se desi, šta, ja da je izašao neki demon ili nešto, ne pojma sad kad je došla mama, pa kad su pogledali obe da je bio neko, nešto se desi, ništa se nije desilo. Znači, doviđenja, kad se rofa zaslužujete i dislike,
ali nećemo, nećemo širiti hejt. Tako da idemo na drugi short horror film za danas. Ok, evo ga, drugi short horror film za danas. Zove se Selfie. Da. Selfie, verovali ili ne, tako da ajmo da vidimo zajedno šta se tu dešava. I da li treba... Vidi! I da li bi trebalo mi inače da slikamo selfije. Posle ovog videa neću nja više slikati, vjerovatno. Neko. Ok. Ne, nisam pročitao tabela kvaruju ljudima koji šta, ne znam, nisam pročitao. Ok. Hey, sis. You scared me. Have you seen my keys? A kad imamo maska? See you later. Bye. Pa odakle mu maska? Ko je to, a ti se s kim si ti dopisuješ, šta? Aha, dobro ti vidim. Pa nema tu sad... Aha. Ipak ima biće. Pa jel ja kažem gdje je njemu maska? Viš? Slikaj opet. Šalio sam se, Ovo je neki utjerivač selfija. Hey, can you come over? I think somebody's in my house. Telefona, ne selfija. Pa neće tako, sad kad slikaš selfie vamo, to samo na selfie radi. A on je tu za... Šta se dešava, zbunio se? Slikaj, snimaj, bravo. Oho. Šta ste radili, gospođo? Šta sad? Kako? I kako za... Znači nastav... Evo ga selfie 2, to je kod njega. Ovo ćemo da gledamo odmah. Naravno će biti reklama. Ocena za onaj... Bukvalno... Pa i bilo je tu više napetih situacija, zvuk je dobar, ne mogu da kažem, ima neko dešanje, ne mogu kažem da je jako loše, ono je bilo, prošlo ono je bilo, tačnije pretprošlo, bilo je očajno, ovo je blagi očaj, tako da neka, ako, ne znam se za ono dao, za ono je ocena 3, za ovo neka bude 5. Za ovo neka bude 5, verujem da će biti tako i za ovaj Selfie 2. Ajmo da vidimo. Ok, možda će biti bolje, ko zna. Mada... Ne verujem jer je sve na istu foru. Evo, vidiš? Ok. Sve je to manje više isto, a bitno iPhone da imaš, dečko. To je jako bitno. A čekaj, kako ste se vas dvoje dopisivali? Kako ti tad nisi skonto da je neko kod tebe? Nego si ti posle rekao. Ja, ste glupo odradili, majko me, ne vezi. Pa, vidite se okreće ko... Pametno.
pametno mogu reći. I sad otvori zvuk, napet ništa. Pa da. Klasika. Ajde dalje. Šta radiš? Dobro? Hello? Can you come over? I think somebody's in Hello? Aha. Nemoj to, pa kako je on istovremeno? A ja ne razumijem poent ovih horror filmova, brate, šta je ovo? Ako je neko razume, nek napiše u komentaru, ja ovo stvarno ne razumijem. Mislim, razumijem tu šta je poenta dešavanja, ali, brate... Sad ću ti... Daj, pokaja sam se, brate, iskreno... Nema već mislim da ima i Selfie 3. Ovo je... bukvalno isto. Ajde, malo je bilo bolje, malo, ali to malo kao ni da nije. Tako da... neka petica, opet četvrka petica. Stvarno ne mogu sad da dajem tu visoke ocjene, ali neka bude koji za onaj petica i to je to. Idemo na sljedeći. Ok, evo ga, sljedeći short horror film se zove The Nun. I ajde zajedno da pogledamo o čemu se tu dešava. Da li je strašnije, da mogu da dam više visoku ocjenu, ali ovo stvarno više nema smisla. Ono sve ostalo, da što je sve prethodno... A ja ti izlećem iz ovoga, okej. Ali, ja počnu ono maknuti, jao. Šta si ti radio? Ti moraš nešto zgrešio i... Ko zna? A vidim srećan si, vidiš s devojkom i sad... Ok, bio je s devojkom, a tu je stajala... Ok. Da vidimo. Oh! Juuu, to je short horror film. Ovo je samo sada se tu završi i bude the end. Odskočio sam. Dobro, i glasi su zvukovi. Ovo mi sviđa. Tako, na takav princip treba da pušu zvuk. A ne ono, ova, kako zove, Smiling Woman, op, naljuti se i šta, onda je pokreće ona i udari je voz. Ili, brate, ovaj pecaroš ili šta je još bilo. Brate, daj ovo, znaš šta je horror film? Nema mi ovo da, ono prethodno davati tako dolašnja. Ovo je sada thumbs up. Thumbs up je za ovo, a minut i 15. Jo, 5 minuta ima, okej. Ajmo. Kako bi kažem, nemoj više se trzam, ali ajde. Okej. Da vidimo. Sad se pojavi na prozora, tako? Ne. Čudan mi je kadar, trebalo bi da se pojavi. Neko ti kuća. Opa! Možda devojka si vratila, zaboravila... Kada kažem šešalj, zaboravila gumicu za kosu. Ne znam, ja možda zaboravila, možda je telefon zaboravila. Gdje ćeš tamo? Kad? Pones krst? Ako devojka nema veze, ali ponesti svaki za svaki slučaj. Svire pijan. Treba. Nemoj tako mi se okreći kamera.
What? Ode stroj, ugas, sve gotovo. Okej, sad uzimaš šta? Pištolj. Bum. Ti hoćeš na demonasti... lampu, ma da, lampu ti uzmi to... Ja, sve si me ošamutio. Ne. Aha, tu je... Aha, osigurači, okej. Jesu svi na mjestu? Ne vidi ništa! Aha, sve treba otvoriti. Okej, okej. Svi su dobri. Do. Vidiš? Vidiš šta si radio? Ja, sada će biti iza. Nemoj plak tako, zatvaraš. Ne ježio sam si jebote život. Okej. Ako ti zatvori vrata. Kako se vrata tako zatvori? Ne, ovo je druga. Jel' ovo? Boga mi jeste, podruga. Pa ne, di ćeš dole. Sad kad si evo, znao si. Viš? Gotovo. Sad tu džabe lampa, ovako bi bio u kući, više prostora, a ovdje sad nemaš ništa. Šta radi? Supaljača, majke. Dobro, posle snađe. Svaka mu čast je bilo. A imaš i ovdje? Koliko ti imaš soba, vrati? Au, shit. Iza, majmune! Nemam mi tako. Oho! Opa! Duva ti, mislim... A ne to, nego... U vrati du... Nemoj polako! Ne. Šta se krstiš ti? Viš da se okreće? Koražanj! Šta si vidio? Duha? Ima dalje? Dalje? Nema, okej, ovo nije ni bitno. Ovo je već short horror film. 5 minuta, do duše, dobro stojim, ko je snimao i tako dalje sa režiserima. 6 minuta, tako da, ali u globalu je 5, tako da, ovo mi svi svi. Ali ono, 2 do 3 minuta je ništa, ovo su 2 minuta duže, ali znači, dosta toga je bilo, dosta puno se izdešavalo, znači to je short horror film, to je horror film. To je horror, a ne, brate, ne zabanci, neći se ponedati tu puta ko papagaj. Tako da, to je bilo to. Ako ste uživali, ostavite like, subscribe se dole na kanal. Ako želite još ovog serijala, pišite mi. Inače, vidio se da je prošli klip tog serijala pokidao, ima 300 i nešto pregleda, hvala ljudi puno. Tako da, samo 300 ljudi pogledalo, a i dalje niko se nije subscribe-ao. Udarite to subscribe dugme. Vama ništa ne znači, vama je to sekunda, meni to mnogo znači, tako da, to je bilo to. Nadam se da će biti u buduće bolji short horror filmovi, ako imate neki, pišite dole u komentarima pa ću reagovati i dobit ćete pozdrav u videu, tako da, to je to. Da ne duži mnogo, vidimo se u nekom narednom klipu. A šta se kaže za kraj, budite mi dobri, uživajte i vidimo se u narednom klipu. Ćao!